Ko pati od alergije na ambroziju, narednih dana će se namučiti jer cvetanje te biljke dostiže vrhunac. Kako da tu alergiju ublažite? Da li se može postići i bez lekova? Kao što to mnogi pokušavaju, ali je opasno ako se ne konsultuje sa lekarom. To će nam sve objasniti naša gošća, alergolog, profesorka doktorka Sanivela Rašković. Profesorka, dobro jutro i hvala vam mnogo što ste naša gošća. Hvala vama i pozdravljam naše drage gledalce. Profesorka, šta je najbolji način da se ublaži alergija? Na ambroziju, naravno, o njoj sad pričamo. U principu postoji tri vrste lečenja alergologije. Jedno je izbjegavanje. Da bi izbjegavali, moramo znati na što smo osetljivi, znači testirati se kod alergologa. Druga stvar je lekovi. Moram da kažem da imamo vrlo široku paletu lekova protiv alergije, antihistaminika, nazalnih sprejeva, inhalacijalnih sprejeva za astmu. Znači, kogod ima alergijsku kijevicu i astmu, može da nađe, odnosno dobije kombinaciju od svog lekara. I treća mogućnost koja se obično kreće u jesen je takozvana specifična imunoterapija. Znači, mi pokušavamo naše pacijente da učinimo tolerantnim na taj alergen na koji su osetljivi, da li je to ambrozija, kućna prašina ili neki drugi. A na koji način bi se ta imunoterapija sprovela? I možda da li postoji neki od ova tri načina koji je najdelotvorniji? Pa u datom momentu u sezoni treba uzeti medikaciju po savetu lekara. Imunoterapija je metoda koja deluje odloženo, ali je vrlo efikasna, vrlo je komforna za pacijente, zato što sad te alergene unose u vidu kapi. Nema potrebe najčešće da dobiju injekcije, samo ako je u pitanju alergija na ubod pčele, ose, cršljena, onda mora da se sprovodi subkutano. Sprovodi se 3 do 5 godina i zaista je delotvorno u praksi. Dakle, lekovi su, da kažemo, neko sada brzo trenutno rešenje, koliko sam dobro shvatio. Brzo trenutno rešenje lekove. E sada, da li lekove treba da počnemo da pijemo neki određeni period pre nego što nam stiže ta alergija? Sezone koji znaju da im je, recimo, sezona ambrozije, koja obično kreće početkom avgusta, a sada dostiže vrhunac, onda oni treba 10-15 dana pre početka alergije da krenu makar s antihistaminikom, jedna tableta dnevno. Inače, da iskoristim da kažem da su antihistaminici najbezbedniji lekovi, vrlo su komforni, ne smetaju ni plućima, ni srcu, bubrezima, jetri. Znači, apsolutno je komforno i bezopasno i pacijenti ne treba da se ustežu da kažu ja trpim pa uzmem samo kad moram. Znači, to su vrlo dostupni lekovi i vrlo efikasni. E sad, kad ste rekli dostupni lekovi, pojavila se neka vest da ljudi ne mogu da nađu antihistaminik, da imaju problem sa tim. Da li ste imali takva iskustva? Nešto kasnije će naša Milica proveravati po apotekama, ali nisu se pacijenti žalili, ali postoji makar 6-7 vrsta delotvornih antihistaminika trenutno na tržištu. Tako da, briga... Paleta je vrlo široka. Da, uvek možemo u konsultaciji sa farmaceutom i lekarom naći zamenu. Profesorka, da li u nekim slučajevima alergija može, simptomi alergije mogu da nas dovedu i uopšte alergije da nas dovedu do nekog drugog oboljenja? Pa u principu onaj koji ima alergijsku kijevicu vremenom može da dobije alergijsku astmu. Znači, tu je imunoterapija jako delotvorna, jer ona na neki način sprečava ili bar odlaže početak astme ili ublažava astmu kod onih koji imaju alergijsku kijevicu. A jel postoji neka granica, da kažem, neki trenutak kada jedna osoba treba da posumnja ili može da posumnja, aha, možda mi je preraslo u astmu, ili se to samo ustanovljava pregledima? Pa trebalo bi da se kontroliše kod lekara, da navede svoje sumnje. Mi možemo da proverimo određenim testovima, određenim aparatima, testovima iz krvi i tako dalje, funkcionalnim testovima i da dođemo do dijagnoze. Može da ima i samo takozvanu hiperaktivnost donjih disanih puteva koji u nekim slučajima isto treba da se leči, a koje još uvek nije preraslo pravu kliničku astmu. Pričamo sada o ambroziji. To nam je sad bio povod, sada je period i kažu da će narednih dana ljudi koji su alergični na ambroziju morati da budu na većoj upozornosti, na većoj pozornosti. Kažite nam, da li je tačno da, eto, svi pričaju poslednjih godina alergije na sve, da ljudi koji su alergični, da je prosto taj nivo polena ili bilo koje druge biljke, da je na mnogo višem nivou nego što je to bilo pre i da ima mnogo više ljudi koji su alergični? Pa da vam kažem, što se tiče alergije, prvo, ambrozija nije jedini alergen trenutno. Postoje različite druge korovske biljke, bar desetak, nekima mogu one smetati više nego ambrozija. Znači, taj dijapazon polena i biljaka koje mogu izazvati alergiju je vrlo veliki.
Drugo, danas se više misli na alergiju, brže se dijagnostikuje, imamo efikasnije lekove, tako da je i urbanizacija, naravno život u velikim gradovima nosi svoje saobraćaj, industrije i tako dalje, u pogledu alergije svakako. A život možda u manjim mestima ili nekim razmišljamo... Hipotetički život u manjim mestima bi možda doveo do manje alergije, mada ste živite u prirodi. E, upravo to sam teo da vas pitam. I domaće životinje, i u krajnjoj liniji, i žitarice, pšenica, raž, sve su to trave koje cvetaju određeno vreme. Znači, mi smo suočeni u bilo kom delu sa, gde god živimo, sa mogućim potencijalnim alergijama. Evo, alergija na sunce je sad aktualna, alergija na ubod insekta. Ima sad je prava sezona što se alergije tiče. I eto, pomenuli ste da je jedan od načina na koji možemo da se nosimo sa alergijom jeste da izbegavamo ta neka mesta. E sada, da li je moguće zaista potpuno izbeći to? Nije moguće potpuno izbegavati, ali ako smo svesni koja biljka, polen koja je, u kom dobu godine, da ipak u tom periodu izbegavamo šetanje po prirodi, ne kažemo da sedimo u kući mesec, dva, ali da znamo da možemo biti suočeni sa većom koncentracijom alergena i u tom slučaju da se izvesno malo izbegavanje ipak napravi i uzimanje lekova je obavezno. Da li kada smo u kući, ako i odlučimo je, preskočit ćemo, eto, potrefilo se sa visokim temperaturama, ostaćemo kod kuće, malo što da izbegnemo visoke temperature, a isto tako ćemo imati plus zato što ćemo izbeći možda neke alergijske reakcije. Da li i u kuću prolazi ambroziju u ovom slučaju? Pa naravno, samo je manja koncentracija, pa ne možemo biti hermetički izolovani. Znači, mi smo suočeni svuda trenutno, međutim, koncentracija je jako bitna za stepen intenziteta samog oboljenja. Prema tome, ne bi trebali da idemo tamo da baš znamo gde ima jako puno korovskih biljaka. A gde ima najviše sada ambrozije? Pa u Beogradu parkovi, gradilišta, pored reka, šetališta, baš tamo gde je lepo ići, ali sada onaj ko zna da je osetljiv, ipak malo da ograniči svoj boravak u tim mestima. E sada, znate, narodske recepte, da li bi možda moglo da pomogne to ako na nos namažemo neko ulje, nevenovo ulje se pominjalo? Ne, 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 izbegavati, dobro ste me podsjetili, sve biljne lekove, tinkture, neke mešavine, biljnih čaja i tako dalje. Sve mu može biti polena. Znači, sada ne navodim pojedinačno preparate koji naši pacijenti mogu kupiti u slobodnoj prodaji apotekama, ali ako su na biljnoj bazi, one baš mogu da zasmetaju onom koji ima alergiju na polene. Dakle, ono što čemu svi pribegnem u nekom momentu je, hajde prvo da vidim na biljnoj bazi, hajde da se ja prirodno izlečim ili da pomognem sebi. To da izbegavamo ovdje. Što se tiče alergije, taj deo neće biti efikasan. To neće da može, da se našalim. Hteo sam da vas pitam, da li možemo ishranom možda nekako da sami sebi pomognemo da manje budemo alergični ili da imamo manje reakcije ili slično? Pa ishrana treba da bude što više, kako bi rekla, priroda, bez aditiva, da se unose, što kaže jedna, mešovite ishrane, nikakve drastične dijete, alergologiji neće dovesti do uspeha. Prema tome, suplementacija, recimo vitamin D je ono što je jako dobro za imunomodulaciju i što se tiče alergijskih i autoimunskih bolesti. Znači, postoje tu povremena suplementacija, recimo cink, vitamin C u doba infekcije. Znači, to se preporučuje. Znači, jedna normalna uravnotežena ishrana, naravno ako neko zna da je osetljiv na kikiriki, na primjer, ili morsku hranu, treba da izbegava, naravno. A dobro, eto, pomenuli ste neke vitamine. Da li oni pomažu u borbi protiv alergije ili samo pomažu našem imunitetu da mi lakše prosto prođemo taj period? Neće nam oni pomoći da se otkloni potpuno? I jedno i drugo, pravo ste, znači, zaštiti sluzokoža. Recimo i obična morska voda koju prskamo, savjetujemo da pacijenti sa alergijskom kijevicom prskaju nos, ima oligoelemente koji čine sluznicu jačom i zaštićuju bakar, mangan i tako dalje. A također deluje imunomodulatorno, znači na same imunološke procese i jačaju našu odbranu protiv pre svega infektivnih agenasa u prvom redu. Rekli ste, preporučujete morsku vodu, da li to znači da ukoliko je neko, evo, pre nekoliko dana bio možda na moru i prosto pročistio svoje... To je onaj stari recept, otplive malo dalje, pa onda malo ispire nos. Malo, tako, ispire nos. Ali postoje preparati baš zahvaćene vode iz mora, iz okeana, koji su nefiziološki rastvor, znači nefiziološka veća, nego zahvaćena voda iz mora i okeana, koju se mogu nabaviti apoteci i služe za toaletu nosa i velika su potpora ovim klasičnim lekovima, antihistaminicima u borbi protiv alergije.
alergije. E sada, njih, pretpostavljam, treba koristiti češće. Nije to, evo ovo što sam i rekao, nije na moru, sam malo to uradio 2-3 puta i ja sam zaštićen. Svakodnevna toaleta nosa, osobe koje ima alergijsku kijavicu u sezoni, čak i više puta dnevno, a i van sezone, jesen, zima, preporučuje se bar jedno, dva puta dnevno, je li korisno? Profesorka, da li je potrebno, neko ko je alergičan na nešto, evo u ovom slučaju ambrozije, da li je potrebno da se tušira? Da li nama ostaje ambrozija na telu, u kosi? Pa da, ako se boravi duže u prirodi, biva izložen, onda se preporučuje ipak da se onda kosa i telo opere, da bi se čak i odeća promeni, ali to su neke male mere koje možda neće drastično pomoći. Najvažnije je biti svestan na šta je osoba osetljiva i uzimati redovno lekove i ići na kontrolu kod alergologa. E sada, lepo ste rekli biti svestan. Koliko ljudi kojima krene nos malo da curi, to je neki veoma blaži oblik alergije, a da mi nismo ni svesni. Eto, meni nešto malo nos curi, ja rekao dobro, neka prehlada, iritacija nosa ili slično, dobro, nije alergija. Javi se alergologu, radi se kožne probe ili antitela iz krvi. Znači, postoje neke hronične kijavice nealergijske. Neke od njih se slično leče kao alergije, tako da ova prva pomoć može da posluži i kod nealergijskih kijavica. Ali prava dijagnostika mora da se desi u ordinaciji kod alergologa. I onda i pacijentima lakše kad znaju sa čim se suočavaju. Možda jedan od razloga jeste to, eto, ja nisam alergičan 30 godina, ni 40, nisam imao nikakav problem ikada i odjednom, a nije to sad alergija. To nije pravilo. Jel se dešava, jel nije to pravilo? Pacijenti prvi put mogu u 40, 50 i stariji da postanu osetljivi. Da li je tu pitanje inhalacijona alergen, hrana, lekovi, tako dalje. A zbog čega je tako? Jel pad imuniteta? Zato što mi imamo naš urođeni imunološki odgovor kad se rodimo. Mi imamo genetiku. Određene osobe su sklone alergiji i one u određenom momentu života ispoljavaju različite vrste alergijskih reakcija. Ali može neko kome niko u familiji nije imao alergiju da se alergija pojavi. Dakle, nema pravila. Nema pravila. I oni koji imaju 40-50 godina šmrkanje i kijavicu treba da pomisle možda alergijske reakcije. Možda je to. Da li alergija na kraju može da se izleči uopšte? Pa može da se stavi pod kontrolu, što je jako bitno. Lekovima, pravilima kako osoba živi, kako se izlaže alergenu i imunoterapijom. Znači da se stavi, što je jako bitno za osobe koje recimo imaju rinitis i astmu, da se njihova astma stavi pod kontrolu lekovima i imunoterapijom. I sa te strane su oni potpuno efikasni i imaju dobar kvalitet života. Je li moguće da neko ko je imao 20 godina alergiju, jaču, da redovno je koristio lekove, da to sve bude u blažoj formi, da on prosto nekako imunitet da sam pomogne njemu, da on više nema barem tolikih reakcija? Dešava se da u određenom životnom dobu, na primjer, mala deca koje dobiju u prvoj, drugoj godini astmu, nekad se ona smiri u pubertetu, ali kod većine se kad tad potpuno ponovo aktivira. Znači, u određenom životnom dobu alergija može biti blaža ili jača, zavisno od spleta okolnosti. I je li tretman pacijenata isti kada su u pitanju deca, kada su u pitanju odrasli? Da li na nešto treba obratiti pažnju? Lekovi su vrlo slični, dozaža je u rukama pedijatra, znači nešto se dozira po kilogramu, nešto se daje slično odraslima, samo pola doze, ali otprilike to su isti lekovi koji se koriste, što se alergijske bolesti tiče i za decu i za odrasli populaciju. I da kažemo, eto, pošto ambrozi sad, ukoliko neko i nije do sad bio alergičan, još jednom da kažemo samo koji su to simptomi, baš alergije na ambroziju, na koje oni treba da obrate pažnju, u redu, sad moram da odem kod lekara. Alergije na polene, simptomi su sledeći, osoba počinje da kije u seriji, svrbi ga nos, curi mu bistra sekrecija iz nosa, zapušava se nos, svrbe ga oči, svrbi ga nepce, uši. To je sve što mi od naših pacijenata možemo da čujemo. Znači, raznovrste tegobe, ali koje se svode na ove. I to je za više različitih alergija, a isto tako sve ovo karakteriše i ambroziju. Alergijske kijavice je otprilike tako. Profesorka, hvala mnogo što ste danas bili gošći jutra i verujem da ste pomogli našim gledaocima. Hvala i vama, prijatno.